Uz pomoć Ugovorne okružne komore i slobodne zone Pirot, predstavnici udruženja građana Eneka iz Niša su prezentovali koji su potencijalni izvori finansiranja malih biznisa i čuli probleme preduzetnika oko finansiranja. Prva tema jeste a, to koji su to problemi i izazovi vezano za potencijalne izvore financiranja za početnike u poslovanju i za male biznise, jer mislimo da trenutno u Srbiji je u, toj, u tom pogledu situacija samo fokusirana na banki i na leasing kući, dok a, u, u razvijenom svetu postoje mnogi drugi izvori koji bi lako finansirali taj početak, kao što su a, venture fondovi, kao što su biznis anđeli, kao što je mikrofinansiranje ili s druge strane a, crowdfunding. Tako da želimo da danas vidimo sa preuzetnicima kako su oni započeli svoje poslovanje, sa kojim poteškoćama se susreli. S druge strane, spomenuli ste već, mi ćemo predstaviti jedan konkretan izvor finansiranja za preduzetnike, a to je onaj koji dolazi iz sektora, iz civilnog sektora, iz, iz fondacije i nevladnih organizacija i to je ono što radi program se za posao koji sprovode nekaj Filip Morisa već deset godina i mogu da kažem da imamo jako uspešne preduzetničke priče u Pirotu i nadamo se da ćemo i ove godine imati inovativne biznise kako u sektoru usluga, tako i u proizvodnji. Komora je i ovoga puta organizovanjem ove panel diskusije pokazala da je pravo mesto za predstavljanje ovih programa. Pa evo danas imamo u storiji dva programa ovde u Ugovornoj okružnoj privrednoj komori Pirot, jedan je USAID pro program za povećanje ekonomskih kapaciteta, u regionu, a drugi je i prezentacije neke i njihovo pokrenice za posao koje rade sa ove, renomiranom Filip Morisom već deset godina. Pa zadovoljni smo da je ugovorna komora na neki način je sada dom oba ova programa, ima veliko interesovanje i ono što ćemo čuti danas, vjerovatno će mnogi od ovih iskoristiti koji to slušaju. Još jednom se pokazalo da su ovakva iskustva dragocena za razvoj biznisa i preduzetništva u Pirotu, a sve u cilju povećanja zapošljavanja.